Ajmo mi na rubriku Sliku svoju ljubim, da malo prođemo onako kroz neke fotografije. Evo recimo, ovako su, znate, već 80-ih, pa boga mi 90-ih. Nije, to je baš početak. To je baš 86-a, jel? Tako nešto. Pa, ali ne, kažem, i 80-ih i 90-ih naslovne strane je krasila ova lepotica. Uvijek si bila drugačija. Mnogo su te pevačice oponašale, ali mnogo kasnije, sa nekim tvojim toaletama. Nisu ih baš shvatali svi u prvo vreme. Muškarci nisu ni shvatali, nisu gledali šta su imali da gledali. Čak si rekao da imam drvenu nogu, zato što nosi dugačku. A, drvenu nogu. Aha, dobro. Jel imamo sad neku sledeću fotografiju gde se to vidi? Jel, Bože. To je kući. Bože, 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 Bože. Van serijska lepota. Jel okej ako kažem da me podsjećaš na, za mene zaista, neko koje bio zaista jako lepa žena i danas je, ali u mladosti Vera Čukić je neko kome sam se... Pa ona je meni bila idol i Olivera Katarina. Negde čini mi se, Miljana, jel da malo, da malo likom negde ovaj podsjeća? Idemo dalje, momci. Ovo ti je malo bucmastija faza, rekao bi. Pa jeste, ja bih rekao ova faza ko sad, bucmastija. Bucmastija, aha, dobro, dobro. Ovde nije. Ovde nije bucmastija. Ovde nije, ne, ne, ne. Ovo je stvarno bilo. Ti si jedna od prvih, eto, kao da sam znala, koja je taj neki rock sistem oblačenja, stil promovisala tih godina? Jeste, jeste. Je li to neko utiče ili je to bilo ono... Ne, odlično me znaš da mene ne može ni Bog da utiče ponekad što se tiče garderobe. Pa dobro, pita, majca. Da mi tako naiđe samo momenat, to ću tako da izgledam, hoću tako da izgledam i... Da. Jako mi je drago da ima ova fotografija. Pričala sam skoro... Kada sam se obradovala jako, rekla sam da si mi se javili, rekla sam, vi ne možete, ljudi, da shvatite kakva je to lepotica bila. Davno išli smo negde 90-ih, neki koncert pesmom za Leki. I sad zamislite, svi putujemo autobusom, idemo u neka udaljena mesta. Dolazi Mira Kosovka sa ogromnim belim šeširom. Nestvarno lepo. I uvek si bila tako nešto posebno. Hvala ti. Pokušali su neki, nosili su slavno te šeširiće, ali ništa. Idemo dalje. Idemo malo brže da prođemo fotogaleriju. Ovo prosto izgleda kao foto session jedne lepe žene. Ima li još šta? Da, u to vreme su sve žene koje su bile lepe i negde imale mesto na estradi, bile su viđene u nekim filmovima. To je bio slučaj i sa tobom. Špijune štiklama. Da, špijune štiklama, srećni ljudi. Srećni ljudi. Zasad bez dobrog naslova. I gospođa ministarka, samo gostovanje neko kratko. Bilo me dosta. Vidi, Miljane, ja mislim da treba da se uradi jedan film u kome bi ti kao neki gospodin ministar mogao da se pojaviš. Da, teško, nekako sam već u godinama. Pa za ministra, zašto? Da, za nekog ministra poljoprivrede ili ne. Ja, nemo, za investitora. Šumarstva. Pa vidiš kako su rekli. Evo samo da vidimo na trenutak. Građevine, to bi mišlo, ja mislim. Da, da. To je investicija. Ovo je špijun u štiklama. Da. I ovo je moja kreacija isto. Miro, je li okej da te pitam jesu te muvali glumci? Ah! Pa mislim, ja kao ne znam. Nisu me muvali. Nisu? Nisu. Ali bilo mi je divno sa njima, stvarno mi je bilo divno. Pa malo onako. Pa dobro, malo, iskreno da ti kažem, tam je jedna baš lepa uspomena. Upoznati, u ovom filmu su baš dobra ekipa glumaca, ono, najpopularnijih. Jako mi je bilo prijatno družiti se sa njima bez nekakve pretjerivanja. Osjećala sam se divno i oni su mene prihvatili, osjetila sam da me cene, a to mi je mnogo značilo. I sećam se na premijere da je Milena Dravić prišla i rekla mi sve pohvalne reči o meni, Milena koja je meni bila idol, koju sam obožavala. I zamisli sad dočekaš da ti se neko tako vredan kaže da vrediš. Mislim, to je bilo za mene nezaboravno. To je divno. Pričat ćemo o Miljanu.